Poštovani gledaoci, dobar dan. Eto, zima nam je već i zvanično i kalendarski stigla. Uskoro ćemo vidjeti i krovove kako su zabeleli snegom. Kako kažu, kad je sneg na krovu, vatra je u kući. Nadam se da ste se lepo smestili u vašem toplom domu i da vam je prijatno, kao i meni danas sa mojim današnjim gostima. A današnji gosti su Bojana Bogosavljević, prelepa i, da kažem, zgodna devojčica. Dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našla i hvala puno na tako lepim rečima. Pored toga što lepo izgledate, lepo i pevate, imate lepe pesme, imate li vi neku brigu u vašem životu? Za sad ne. E, blago vam. Ja, poštovani gledaci, draga moja Bojana, imam brigu. Brine me moja seda kosa. Ali, eto, pre 30 godina čuo sam jednu pesmu koja kaže: brinula me seda kosa, a sad vidim koliko vredim. Kažu, kad kosa sedi, čovjek više vredi. Moj današnji gost je čovjek koga je također nekad brinula seda kosa. Pa da ga pitamo, da li danas on više vredi i da li je ta njegova briga prošla? Naš današnji gost je Dragiša Simić. Dragiša, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan i veliki pozdrav za televiziju koja čuva i neguje lepe običaje i dovodi prave goste za emisiju i da uživaju i u lepoti, u znanju, u ponosu srpskom i naravno sa svima vama koji realizujete ovu sjajnu emisiju. Da li Dragiša Simić danas više vredi nego pre 30 godina? Pa znate šta, ja sam malo teško pitanje, ne baš to, ali ja sam menjao više profesije dok sam bio daleko mlađi. Ja sam se bavio muzikom, pevao narodne pesme, snimao ploče, kao što ste već rekli, za pesmu Brinula me seda kosa, kad kosa osedi, čovjek više vredi. To je bila samo pesma, a sada je stvarnost. Da, to je tako, znači autobiografska pesma. Kasnije sam organizovao razne manifestacije širom Srbije i u rasijanju. Okupljao mlade talente, pevače, svirače, kazivače narodnih običaja. I jednostavno, pošto ja predstavljam jedno udruženje, baš se zove Udruženje čuvara srpske tradicije i običaja prela i posela. I to jeste cilj, da prenesemo mladima i da ima neko ko će da nasledi i da nastavi ovo što smo mi do sada radili i ono što smo nasledili od naših predaka, da ostavimo o amanet mladima, da se ne izgubi srpsko ime. Kad ste već pomenuli mlade, za sve one mlade koji nisu čuli, imali prilike da čuju, ili koji ne znaju ko je Dragiša Simić, a od danas će znati, dešava se svima nama kada radimo kuću, fasadu, hoćemo da promenimo boju, onda pozovemo majstora i majstor kaže: vaša kuća je mala, ne idu tamne boje, trebalo bi malo svetlije boje. Već kad je kuća velika, onda tu idu tamnije boje. Nekada su naše kuće bile male i krečile se u belo. A ko je autor najlepše pesme Kuće male krečene u belo, tako nam je nekad bilo selo, nego sam Dragiša Simić. Mnogi su prepevali tu pesmu, ali da se zna da je prvi napisao pesmu i otpevao Dragiša Simić. Sam u pravu? Dobro, evo, ja sam u stvari koautor pesme. Napisao je jedan moj komšija pesmu, a ja sam učestvovao u njenom stvaranju. Vrlo male korekcije su bile, izmene. Ta pesma je imala i refren, ja sam to izmenuo, taj refren, ali pesma je krojena po mojoj meri. Tako da smo ja i Žarko Pavlović Valjevac napravili pesmu koja je, da kažem, jedan mega hit u Srbiji. Zadnji 10-15 godina peva je naša vrsna pevačica Snežana Đurišić i ona je vratila sjaj toj pesmi, a ja sam snimio tu pesmu pre nego što se moja saradnica i uvažena koleginica Bojana Bogosavljević rodila. Tako da mi je drago što je ta pesma
prošla i što će da traje. Nijedno slavlje, nijedno veselje da, ne može da prođe veselje, da se ne otpeva na ta pesma. Prva, ako ne, prva, već druga pesma na veselju bude. Da, ali svako veselje mora da se otpeva, tako ne. Što znači da ipak da smo ostavili trag i da takav žanr treba da se čuva i da ostane da bi se mi prepoznali ko smo i šta smo. Ono što je bitno da naši gledalci kada budu čuli pesmu moraju primetiti razliku na samom početku strofe. Kolege koji su prepevali pesmu ne pevaju je u originalu, već su nešto početak promenili. Oni pevaju kuće male, a vi pevate kako? Kuće male, krečene u belo, tako nam je nekad bilo selo, a odžaci zadimljeni krivi, takva slika još u meni živi. Eto, to je, evo za početak, da. To je vaša lična karta, znači onaj pečat je na samom početku to, kad sam ja čuo, ja sam odmah primetio, da je ta mala razlika i original je ono što ste vi otpevali. E, svaka čast za, za ove uvodne reči, kao da ste se pripremali za, ne, za, ova, za ovakvu fantastičnu najavu, retko ko to rešava, ali, to, ali je tu humana televizija, naravno, tako da, plus. Tako je. Može humana, da dođe ono plus. Humana TV plus, Lapovo. Ovim putem, kad ste već pomenuli Humanu TV plus Lapovo, iskoristit ću priliku da vas pozovem. Za koji dan biće doček nove godine i Humana TV plus Lapovo organizuje doček nove godine, odnosno velika novogodišnja žurka je u pitanju. Ovim putem u ime Humane TV plus vas pozivam da budete naš gost i da vašom zdravicom, o čemu ćemo kasnije govoriti, otvorite novogodišnje veče. Vrlo rado i do duše, pošto sam ja uspeo zdravici da uvrstim u listu nacionalnih vrednosti Srbije kao nematerijalno kulturno nasljeđe našeg naroda, da evo svako slavlje, svaka proslava, obeležavanje, jubileja, godišnjica, firme, evo svuda su zastupljene zdravice. Da, tako da priliku. I Pogotovo naravno već i dosta mladi upijaju, a ja se zahvaljujem i televiziji koja, koja uživa baš u besedama i tako, i dobro je da mladi to prihvataju, ovaj dobru, jaku, jezgrovitu reč sa dobrom porukom, jer nekada su sve vojskovođe koristile dobre, jake reči gde su umeli da posustalu vojsku povrate u pobedu. Kada već pričamo o zdravicama, iskoristit ću priliku da pozdravim moje Ostrovčane, pošto sam ja sa juga, iz jednog mesta koje se zove Ostrovica, tamo je čuvena, odnosno poznati manastir Sveta Petka. Mi smo imali susrete sela. Imali smo jednog starijeg čovjeka koji je svake godine na tim, sada se zove to manifestacija, tada nisu bile manifestacije, već susreti sela, na otvaranju tog programa pričao zdravicu. To je ona zemljana, kod nas se to zove kondir, ne znam ko ovde, buklija, kako se pa dobro, zove. Negde buklija ili bardaklija ili ovaj, čutura, znači ima više tako, tih naziva. Ona nazdravlja. Kasnije, kad je on stario, nasledio ga je moj školski drug, Video Stanković, pozdrav njemu, i tako je otvarao veče. Međutim, moram da pomenem i našeg čuvenog glumca, nažalost, koji je preminuo pre nekoliko meseci, to je poznati Safet Saja iz Narodnog pozorišta iz Niša, u čuvenoj predstavi Gastarbajteri, kad god bi popio rakiju, on nazdravlja. I kaže, živeli veseli, dušmani se izbesili, avliju pomeli, snajku doveli, snajka rakiju da pije, sve krvu da bije. To su
šaljive zdravice. Tako, postoje razne vrste zdravica. Pa naravno, za svaku prilu imaju namjenske, jer u principu i namjenske zdravice, znači imaju u šaljivom žargonu, ali imaju sa porukom kad je Vaskrs, Božić, Nova godina, rođenje, krštenje, venčanje. Za svaku prilu. Doduše nešto ne znam za razvod. Pa, šta bi mogli vidjeti, to nisam dobro sine posjetio da moram i to da priredim. Tako, za sljedeće gostovanje za nas razvedene. Tako. Pa, srećno, srećno razvedene. Pa dobro, evo, da pokažemo, evo, to je zbirka pod nazivom Zdrav Srbine, moj ponosu, gde je moja unuka Milica sa so pogača po starom srpskom običaju. I doduše, ova knjiga je doštampana dva puta i treba da nađe mesto u svakoj srpskoj kući, jer, evo, prijatelji mi se javljaju iz raznih krajeva Srbije i rasejanja i tako dalje, kaže, evo, za Božić moja ćerka ili unuka čita zdravicu pre nego što počne ručak, tako da ipak na neki način uspeli smo da vratimo zdravice. Možda u budućnosti i naravno na UNESCO-vu listu vrednosti, znači ima šanse da i tu nominujemo zdravice. Pa evo, moj veliki saradnik i prijatelj i čovjek ko mi je ostavio amanet, to je gospodin Vitez Šumadije Dobrica Erić, pesnički vitez Šumadije. Ja sam jedan od priređivača knjige, ako može kamera da to zoomira, šumadijskog velikana, odnosno cela Srbija se ponosi sa njegovim pesmama i besedama i zdravicama, tako da ću ja neku od njegovih pesama kazivati u ovoj emisiji ako bude prostora. Biće prilike. Nego da, pošto nam je Bojana malo zapostavljena, mada vidim je kako uživa u vašim besedama i vašem, odnosno našem razgovoru. Bojana, kako ste vi došli na ideju da se prijavite na Saboru narodnih pesama 2019. godine? U pitanju je pesma Od Požege do Šargana. Dragan Nikolić je tako pisao tekst i muziku. Možete malo reći uopšte o ideji da se prijavite i kako je došlo do saradnje sa Draganom Nikolićem i uopšte kako je nastala pesma? Pa u pitanju je, kao što ste već rekli, pesma Od Požega do Šargana, tekstopisac je Dragan Nikolić. Inače moram da kažem da je on radio i pesmu Usni led dubok sanak ili ti Kosovski Božarovi. Da, a ljudi inače misle da je u pitanju pesma izvorna. Da, to su sam i svi ja, da, iskreno. Da. Znači, do saradnje je došlo zahvaljujući Siniši Vićentijević, koji me zapazio i pomogao u karijeri i na taj način sam se pojavila na Saboru Narodne muzike Srbije 2019. Tako da nije bila prijava nikakva, nego... Aha, znači to je došlo samo po preporuci. Jeste li saznali odakle ideja za naziv pesma, za pesmu Od Šargana, odnosno Od Požege do Šargana? Jeste li se vozili šarganskom osmicu? Iskreno nisam. Nisam ni ja, eto, prilike da nekad odemo. Evo, ja jesam. Ne, vi jeste. Eto, Dragiša će nam ispričati svoje utiske, pa možda i odemo. Moja je želja da odem, ali nisam nikada imao prilike da odem. Znači, pesma je kako se plasirala, kako je prošlo? Pa, evo, sad mogu da kažem, na osnovu pregleda na YouTube-u, 10. je po redu, tako da ja sam zadovoljna. Bravo. Usnila je dubok sanak sa Kosova rada, pa se svome milom dragom u naručju jada, pa se svome milom dragom u naručju jada. Hej, dragi, dragi Božurove sadi, ja ću vodu, a ti koren nek izniknu mladi. Ja ću vodu, a ti koren nek izniknu mladi. Svaka čast, Bojana, bravo. Hvala. Poštovani gledalci, vi nemate prilike da vidite i da uživate u punom sjaju
Bojanin, kako da kažem, stylinga, Možete da nam kažete... Evo, ja bih, ako mogu kako, da ustanem... Gde ste to kupili, odnosno, to ne može da se kupi, to je ručni rad, kako? Ovo je etno model iz radionice Prela i Posela, kreatorke Radmile Simić, i može i nazad da se vidi kako je to lep rad. Predivno je. Predivan rad. Evo, to je u stvari rad iz radionice Udruženja Prela i Posela, pored svega ovoga što pronalazimo, mlade talente i tako dalje koje smo već nabrojali, izrađujemo i razne predmete, suvenire, rukotvorine i tako dalje. Tako da udruženje ima jedan spektar sadržaja za sve ukuse, da. I za mlade, za srednje i za najstarije. Od 7 do 77 godina. Odlično. Šta bi drugo pitao, Bojanu, pored te pesme koju ste otpevali na festivalu, imate još neku pesmu koju ste radili? I imam pesmu sa kojom sam učestvovala na festivalu u Vrnjačkoj Banji. Pesma nosi naziv Nisam bilo ko i pesmu je radio Žika Radojević. E pa kada nisam ja bilo ko, ja i nisam mislio da ste vi bilo ko. Hajde da saznamo ko ste vi. Vi ste u stvari, pored ljubavi prema muzici, vi imate i neko drugo zanimanje. Vi ste u stvari završili ili završavate pravni fakultet, koliko sam ja upisala? Završila sam osnovne studije na Pravnom fakultetu u Beogradu, a sada sam upisala i master studije, modul radno pravo, pa nadam se da ću uskoro i to da privedem kraju. Odlično, znači i što bi rekli i znanje i lepota i glas i stas, šta reći, Dragiša? Hvala puno. Ovo je prava Srpkinja, je li tako? Pa, Valjevka, Kolubarka, nema, takvi smo mi iz tog kraja. Mi smo potomci Vojvode Mišića, ja tačnije dolazim iz okolina Mionice, baš iz Mišićevog kraja, jer ko sme, taj može. Ko ne zna za strah, taj ide napred. Tako da naša Bojana uvek ide napred. Volim narodnu muziku, Šumadiju, dobre stare dvojke. Da. A kako vam leže Sevdah? Sevdah? Pa mislim da mi leži, ali... A možemo mi da presudimo? Kako je? Može uvek. Stade se cvijeće rosom kititi, stade se bi se zlatom nizati, stade se srma srmom srmiti, stadoše momci cure prositi, stade se srma srmom srmiti, stadoše momci cure prositi. Dragiša, moja ocena je 10. A moja ocena je 10 plus. I od Humane TV još jedan plus. Plus plus TV, Humana plus, a naravno i Bojana plus. Kad smo već kod zdravice, znači vi ste poznati srpski zdravičar, imate, gde sam ja to video, Zdrav Srbine, moj ponos. Dragiša Simić Pirelio, knjiga broj 1. Imaju knjiga broj 2 ili očekujemo knjigu? Pa ima knjiga, ovo je knjiga broj 1, evo imam još jednu knjiga Zdravi bili, druga, ali ima u pripremi je sad jedna monografija gde će sve da se nađe, sve do sadašnje pesme koje sam ja pisao, koje sam pronašao, koje smatram da treba da čuju i da saznaju mladi, da bi se sačuvalo, naći će se u jednoj monografiji kao riznica nacionalnog blaga. Kada smo rekli da Bojana nije bilo ko, tako kaže njena pesma, pa ni Dragiša nije bilo ko. Eto, niste znali sigurno, ali ja sam došao do jedne prepiske, odnosno dobio sam
što se kaže, ovaj preporuku od našeg dragog Draška Ćimovića, koji je nešto rekao o Dragiši. Kaže ovako: sa gospodinom Dragišom Simićem sarađujem od 2006. godine, kada je prvi put gostovao u mojoj zabavno-edukativnoj TV emisiji Pod sjajem zvezda, sa svojom jedinstvenom koreografijom i scenografijom srpske kuće, bajata, našeg domaćinstva, gunja, opanaka, narodnom nošnjom, duhom, ruarne svakodnevnice, koje čine njegov scenario etnogromantne firme i manifestacije Prela i Posela, koju decenijama promoviše širom Srbije, Republike Srpske, regiona i dijaspore. Potom je ulepšavao scenu moje TV emisije Svet zabave, koju sam 2 godine radio na TV Kopernikus. Radi svoje radio i TV emisije uspešno, sistematski i koncizno. Otvara pravoslavne skupove kao sjajni orator, besednik, interpretator poezije od Plave grobnice, Emine do Santa Maria della Salute i bez prave konkurencije naš najuspešniji zdravičar. Da ne bih mnogo sada oduzimao vremena u emisiji, znači, kako kaže, na kraju reći ću ovakav kakav je, sa fantastičnim i obimnim stvaralačkim opusom, gospodin Dragiša Simić je bez fakultetskih diploma sa prepoznatljivim imidžom srpske narodne nošnje, šajkačom, interpretator poezije, glumac, vokalni solista narodne muzike, učesnik muzičkih festivala, publicista, poeta, estradni as i 3 tačkice, kaže Draško Ćimović. Pa dobro, onda... Vas neću ništa da pitam. Pa više ne treba da govorim ništa. Ja. Jeste li vi znali za ovo? Pa dobro, evo, imam dobru saradnju, naravno, sa Draškom, koga svi pevači i svirači u Srbiji znaju, uređivo je i muzički časopis Sabor i tako dalje, i sad već dugi niz godina radi emisiju Pod sjajem zvezda, gde prenosi preko 60 lokalnih televizija i naravno jedna velika televizija, to je Studio B. Tako je. Bojena, se slažete sa ovim što sam pročitao? Samo mogu da potvrdim. Ja samo da potpišem. Imamo ovde i neka specijalna priznanje festivala Dragišu Simiću iz Donje Toplice za negovanje tradicije putem manifestacije Prela i Posela u Velikoj Plani davne 2009. godine. Evo, mogu da vide. Ovo vam je verovatno drago priznanje. Pa drago priznanje zato što sam ja ovde, nije daleko Velika Plana. Da, to je blizu nas. Da, pa evo zato se tu našao. Inače, da se pohvalim i sad, da li je to za pohvalo ili već, kako bih rekao, negde preko 400 priznanja, nekoliko zlatnih medalja, kao što je Zlatni grozd na Opljenačkoj berbi u Topoli, zatim zlatna medalja u Turskoj, u Istanbulu, preko 100 muslimanskih zemalja je učestvovalo na festivalu, samo su bile 3 pravoslavne i devojke koje su predstavljale Prela i Posela, predstavljale Srbiju na turskom jeziku, dobili su zlatnu medalju. Tako da ljudi nisu mogli da pređu, bez obzira bilo koje vere, bilo kog ubeđenja, znači ono što vredi, ono što je kvalitetno, to se stvarno boduje. Ali je malo nesreća kod nas, među nama u Srbiji, mnogi muzički urednici, mnogi ljudi koji su na medijima ne prepoznaju prave vrednosti i čini mi se da sve to naginje negde ka realitiju, što je nesreća za nove generacije, a tako lepih, zanimljivih i kvalitetnih izvođača i darovitih, mislim da negde nema nego što Srbija i Šumadija ima. Pa posebno mladi danas do 12 sati dok malo ih ne hvati neko piće, slušaju, ne znam, metal, rock, tehno, a već u 12 sati kad se začuje harmonika, neka lepa dvojka, već svi skaču i... Da, to mogu ja da potvrdim, pošto
radim tezge, svirke, stalno sam na veseljima, svadbama, punoletstvima i baš malo pre što je pomenuo Dragiša vezano za pesmu Kuće male. Znači ja mogu da potvrdim da ne može da prođe ni jedno veselje, da li je to punoletstvo, svadba, krštenje, bez te pesme i uz tu pesmu se vesele i stari i mladi. Pošto je ovako lepa emisija i pozdravio bih voditelja koji je fantastično ovo priredio, da učestvuje, dao nam je malo energije. Ja bih, ako može, neke stihove, ne mora da bude Zdravica, ali može da... Može je bilo... Pošto ja pripremam sa mojom saradnicom mladom, sa Bojanom, da napravimo jednu režiju, a nadam se da će to i ova televizija da napravi pesmu koju je napisao veliki Laza Kostić i najlepšu ljubavnu pesmu svih vremena, a to je Santa Maria Della Salute. Ja bih odvojio nekoliko stihova iz te pesme, a ceru ćemo već da uradimo kad grane na proleće, onako baš pravo sa fijakerom i sa šeširom, da ne budemo šajkači, tako kao što je bio Laza Kostić, a Lenka, naša draga Bojana, ona će da igra Lenku Duđerski. Pa kaže, tad moja vila preda me granu, lepše je ovaj nevide vid, iz crnog mraka divna mi svanu, ko pesma slavlja u zorin svit. Svaku mi makom zaleči ranu, al težoj rani nastade brid, što ću od milja, od muke ljute, Santa Maria della Salute. Ona me gledu u dušu svesnu, nikada još takav nesinu gled, tim bi što iz tog pogleda kresnu, svih vas i ona stopila led. Sve mi to nudi za čim god čeznu, jade, pa slade, čemer, pa med, svu svoju dušu, sve svoje žude, svu večnost zate, divni trenute, Santa Maria della Salute. Zar meni jadnom sva ta divota, zar meni blago toliko sve, zar meni starom na dnu života, ta zlatna voćka što sad tek zre. Oh, slatka voćko, tantalska roda, što nisi meni sazrela pre, oprosti moje grešne zalute, Santa Maria della Salute. A kad mi dođe da prsne glava od tog života hridovit kraj, najlepši san mi postaće java, moj ropac njeno, evo me, naj, izništavila u slavu slava, iz beznjenjice u raj, u raj, u raj, u raj, u njezin zagrljaj. Sve će se želje tu da probude, dušine žice sve da progude, zadivit ćemo svetske kolute, bogove silne, kamoli ljude, zvezdama ćemo pomerit pute, suncima zasud seljenske studije, da u sve kute zore zarude, da od miline dusi polude, Santa Maria della Salute. Bravo. Laza Kostić. Bravo. Hvala. Pa evo, ovo je jedan odlomak, ali nadam se da ćemo u saradnji sa televizijom da napravimo ovu celu pesmu koja ima negde oko 14 strofa.
pa ćemo to da odigramo na nekoliko lokacija, tako da to bude baš pravo da dočaramo Lazu Kostića i legendarnu Lenku Duđerski. Lenka, kako biste vi odgovorili pesmom na ove divne stihove? Pesmom? Lepo ti je biti čobanica, gde protiče reka jasenica, tu ja stalno čuvam stado svoje, a za dragim vene srce moje, tu ja stalno čuvam stado svoje, a za dragim vene srce moje. Pevam plete mi čara pešara, sa svojim se stadom razgovaram, stado moje, samo ćeš ostati, moji su me rešili udati, stado moje, samo ćeš ostati, moji su me rešili udati. Bravo. Da jesu oni rešili, još samo da Bojana reši. Ja da pristanem. Dragi, sa ono što sam hteo da vas pitam. Mislim, daleko je, ne damo mi Bojanu iz kruga, samo Kolubare. Ma doći ću ja u Kolubaru. Kad sam došao iz Niša u Lapovo, doći ću u Kolubar. Šalimo se. A hteo sam da vas pitam, evo što mi se desilo u ovoj emisiji. Bojana, da li može ova pesma? Nema problema. Da li može ova pesma? Nema problema. Ja ne znam šta se sa njom desilo. Nijednom nije rekla, pa malo me grlce boli, prehladila sam se i, što bi rekli na suvom, i bez pratnje harmonike. Pa što je teško, ali je stvarno pozitivno. Evo, ja sam uživao koji se bavim muzikom 50 godina, znači ipak je za svaku pohvalu, jer ovo što kaže bez harmonike, bez ičega, znači ona pruža neki kvalitet. Kako kada imate nastup, recimo u nekoj diskoteci ili kafani, kakav vam je odnos prema gostima? Da li imate neku, da li se stidite ili još uvek se opuštate, što bi se reklo? Pa mislim da sam prevazišla taj strah i trudim se da ostvarim sa gostima jedan lep, prijateljski odnos. Da se osjeća i gost prijatno, a i vi koji... Apsolutno. Da kažem, radite taj posao samim tim što pevate u tom lokalu. To je jedna vrsta posla. Pa evo, samo ako mogu da dodam, inače, Bojana je angažovana za Novu godinu sa baš sa vrhunskom pevačicom, zajedno peva sa Snežanom Đurišić i naravno sa harmonikaš Dragan Todorović Žvakac, tako da je ušla u prvu ligu i da nema problema. Danas u emisiji sa Dragišom Simićem, nema promašaja. Moram da dodam isto za Novu godinu, sa nama gostuje Dragi Domić. To njega smo... Pozdrav za Dragi Domića. Odlično, evo, tako da će, može i da pozove potencijalne goste. Evo, ja bih da pozovem sve Beograđane i uopšte sve Srbe na doček Nove godine u restoranu Nera na Zrenjaninskom putu 106. Poštovani gledalci, 31. velika novogodišnja žurka Humana TV Plus, biće i Dragiša Simić i mnogi, mnogi drugi. Dragiša, šta već ćemo sada pomenuti? Vinski putevi Srbije, nešto dobili ste
Pa da, počeo sam da se hvalim sa raznim priznanjima. Malo ću ja da vas hvalim, malo se i vi hvalite. Ja ono što znamo vama. Može da pročito šta piše. Znači, ovako da vidimo. Znači, Vinski putevi Srbije za nesebičnu pomoć u realizaciji svog programa dodelje plaketu Bard Vinskih puteva Srbije. Dragiši Simiću, vinoljubcu bez granica. Koje vino vi volite da pijete? Pa, ja bi rekao ovako, ja ne pijem više vino, čuvat ću ga za spasenje, da osveštam sve domove i sve crkve, bogomolje, manastire i hramove, da prelijem sve te rane, sva ta groblja i grobove za sve znane i neznane. Čuvaću ga za veselja, za sve dane i blag dane, za sva kumstva i pričešća, za oproste i molitve, za sva naša pomirenja. Bravo. Znači, vino, vrsta vina neka ostane tajna. Možete nam reći nešto o ovoj nagradi što ste dobili? Pa evo, to je jedna u nizu od brojnih nagrada. Pa evo, da se pohvalim, sve te nagrade koje sam dobio, ja sam učestvovao bez honorara. Zato jesam u humanoj televiziji, jer sva moja priznanja, gde god sam učestvovao, to je preko, samo što ih imam sad kod mene kući, gde ne mogu sve da poređam, iako je veliki prostor, sam bez honorara učestvovao i dobio priznanja i ponosan sam na to. Jače su mi ta priznanja nego da imam sad 400.000 eura u džepu. Tako je. Tako da sam ostavio dobar trag, ali kad smo kod vinskih puteva Srbije, gde sam dobio to visoko priznanje, u zahvalnost i na Svetog Trifona imali smo promociju knjige Zdravi bili, gde su pesme posvećene vinu, pesme posvećene zdravicama. Kad Dragiša besedi, Dragiša Simić. Znači, to je povodom Svetog Trifona. Da, za Svetog Trifona je izašao pre 2 godine i taj dan sam u kući kralja Petra dobio ovo visoko priznanje Bard Vinski puteva Srbije, jer ih samo ima 4 u Srbiji. Tako da to ipak znači. Evo, pre neki dan sam dobio također visoko priznanje od Evropske akademije nauka za višedecenijsku saradnju sa Akademijom evropskih vrednosti. Pa evo, također da se pohvalim i sa ovom knjigom koja je, gde su ovde svi srpski velikani, ali bolje da vi okrenete i da pokrenete barem od, a knjiga se zove Kazivanje o Srbima kroz vekove. Znači, preko 140 autora najeminentnijih u Srbiji, gde su brojni književnici, glumci i akademici, i nalazi se moje ime na nekih 20 strana, gde sam govorio o tradiciji, o običajima, o krštenju, venčanju, šta je prelo, da je to vekovni srpski običaj koji je ponikao iz potrebe za razonodom i druženjem. Na prelu se razne priče pričale, upoznavali se bliže momci sa devojkama, ali se tada i navodadžisalo. To sam upravo teo da pitam. Da. Tada su se dogovarali, ne znam da, tada su tetke i strine. Tetke i strine, imam ja bratanca, imam ja sestrića, pa mogli bi, pa mogli. Evo, pošto ja prihvatam da budem ujak Bojani, pa evo ja kao ujak mogu da preporučim Bojanu ako neko od momaka gleda ovu emisiju. Ako neko hoće, nema problema. Ako niko neće, hoću ja, ali nema to. Ovo malo da se našalimo, neće Bojana da nam zameri, jer ovo je vesela emisija, vesela kuća i humana. Možda ona voli mlađe, evo meni već i seda kosa kad kosa sedi, ali čuo sam je kako šapće
dok sam ja ovde čitao, kaže, sviđa mi se ovaj sedi. Kažu vaši stihovi iz vaše pesme. A kad smo već kod Prela, pomenuli ste Prelo, znači Prelo, udruženje čuvara tradicije, srpske tradicije i običaja, Dragiša Simić, Prelo i po sela. Nedavno ste imali neku manifestaciju, odnosno manifestaciju Prelo i po selo, na Kalemegdanu. Možete nam nešto reći o toj manifestaciji, o tom samom događaju? Pa evo, Prela i po sela, sve je u znaku Prela i po sela, jer po naziv udruženja je čuvari srpske tradicije i običaja Prela i po sela. I sad u okviru udruženja Prela i po sela organizujemo hajdučki rastanak, hajdučki sastanak, znači manifestacija putevima srpske vojske. Sva znamenita mesta od Struganika, od Vojvode, pošto dolazim iz tog kraja, kolo mira je krenulo iz dvorišta rodne kuće Vojvode Živojina Mišića, a to je ovo, ako može kamera da uhvati, a evo ovde smo sutradan u Lazarevcu, gde je spomen Kosturnica, odigrali to kolo, gde su deca telima ispisala kolo mira, samo ako može da priži da zoomira, znači bilo je negde oko 4-5 hiljada učesnika iz raznih krajeva Srbije i rasejanja, imali smo goste iz Poljske i odegrali smo Kolubarski vez, ali nije bilo za Ginisovu knjigu rekorda, jer tad 2014. godine je bio jubilej 100 godina od Kolubarske bitke, gde sam ja i napisao jednu pesmu baš posvećenu tom jubileju, koja kaže ovako: Kolubaro, u srcu Srbije, setimo se, davno bilo nije, da unazad pre jednoga veka, kad je tekla mutna i krvava Kolubara reka, sećanje na ponosne pretke i Mišić Vojvodu, što doneše slavu i slobodu srpskom rodu. Velika je i krvava istorijska pisana stranica, tamo gde je crkva, spomen Kosturnica. Zajedno su kosti njihove i naše. Tu nam slavni preci ponos, obraz i čast sačuvaše. Spomen Kosturnica, jedinstvena na celome svetu, opomena i poruka svima, svakome detetu, neka svetom poruka putuje da se nikad više ne ratuje. Zato, braćo, poručujem svima, 2014. proslavimo jubilej od Kolubarske bitke 100 godina. Pozvaćemo ljude širom sveta dobre volje da igramo kolo Kolubarski vez najveće, najbolje. Nek dvojnica i frula zasvira, igraćemo kolo bratske sloge, ljubavi i mira. Nek prepliću vezeni opanci, da nam dođu i braća kozaci. Neka dođe i Austro-Ugarska, Nemci, Turci i zemlja Bugarska. Oni dobro pamte kad je bila bitka Kolubarska. Neka dođu i ponesu i cveće i sveću, da zapale za mir, prijateljstvo, svaku sreću. Svi u svojim nošnjama da zajedno kolo zaigramo. Sve praštamo, ali ne zaboravljamo. Evo, to je poruka da se odigra kolo, najveće kolo na svetu za Ginisovu knjigu rekorda, kolo sa porukom mira, sloge, ljubavi i prijateljstva. Taj projekat još uvek traje, nije dovršen, pa evo, nadamo se da bi to trebali da realizujemo
u naredno neko vreme da odigramo, baš da pokažemo celom svetu da smo mi jedan ponosan, plemenit narod, da pružamo ruku, ali ipak nećemo zaboraviti. Oprostamo, ali ne da, sve ćemo da oprostimo, ali nećemo da zaboravimo. Tako da sam i kroz ovu pesmu iskazao ono što bi trebalo da vezuje za ovo kolo mira. Odlično, svaka čast. Ono što sam primetio, vi ne čitate vaše pesme ni vaše zdravice, pamtite. Pa dobro, to jeste neka prednost. Koliko da, vam je RAM memorija da može to sve Pa imam jedan kompjuter. Imam čip tu, tako da ili što bi rekli omnia mea mecum porto. Sve svoje nosim sa sobom. Pa evo, doduše tako me učio i Dobrica, veliki Dobrica Erić. Jedini je on bio od pesnika koji nije čitao svoje pesme, koji me tako pelcovo da i ostavio mi kao amanet da mogu da ga nasledim i da govorim njegove pesme u svakoj prilici. Pamtite tekstove, čuli ste Dragiša, to samo veze. Pamtim dobro tekstove i kolege su bili iznenađeni u početku kada sam počela da radim brzinom kojom pamtim tekstove. Odlično, eto, Dragiša može da... Pa naravno, ona je u timu sad, ne možemo, znači zajedno smo jači. Zajedno. Ja to ipak govorim kako sam ja video Dobricu Erića i napisao pesmu Dobrica Erić, Erić Dobrica, srpsko blago i riznica. Pisao je o jeleku i o gunju, o panku i šajkači, nizao je stihove kao dragulj koji zrači. Opisao je svaki cvet i svaku travku i sazrelu šljivu ranku kraj izvora na proplanku. Najlepše je pesme podario rodnoj Gruži, Šumadiji i Kupačici Jestrović Ruži. Pisao je o seljaku, vojniku i đaku i o kralju i o prosjaku i o svetinjama što nam ostaviše preci, o ljubavi i o deci, o livadi i potoku i najlepše opevanu pesmu iz grada, devojku. Pisao je o Srbima u svakoj prilici, posvetio psalmi Srpskoj republici, a prkosnu pesmu što je napisao, hvala ti Dobrice što si postojao. Uspomena na Dobricu ostaće da živi sve dok bude ratara na njivi, a njegove pesme večito živeće dok se zemlja za suncem okreće. Njegova će večno živet slava dok postoji svetlost, vazduh, voda i nebesa plava. Neka neko drugi o Dobrici nastavi da piše ova pesma Dobrici na dar od Simić Dragiše. Bravo. Hvala. A sada pa evo, kad smo već kod Dobrice, ovde negde ima oko stotinak autora, svi nas koliko je bilo, znači ja sam počasni član i književnog kluba Skadarlijska Boema, član udruženja poeta, počasni član udruženja Ćirilice, zatim mnogo toga. Ali svi mi nismo uspeli da dočaramo, da se približimo koliko je Dobrica to znao da napiše i sa kakim stihovima, gde je to samo pronađe, iz kog ćoška izvuče, to je nešto nemoguće. Prkosna pesma koja je prevedena na preko 20 jezika, nešto što je baš antologija. Tako da
da bi to trebalo neke druge prilike, govorit ću i prkosnu pesmu, i imao sam čast, evo samo i ovo da kažem, o Dobrici pre par meseci u Kniću podignuta je spomen bista Dobrici Erić i srednja škola nosi ime Dobrica Erić, gde sam ja imao čast da govorim njegovu pesmu Svi moji preci, koje često sanjam, bili su Srbi i ja im se klanjam. Divno. Malo pre smo pričali, Bojana, o pesmi Od Požege do Šaždana. To je samo bila teorija. A sada ćemo čuti, poštovani gledaci, slušamo playback pesmu Od Požege do Šargana. Poslušali smo pesmu, svaka čast. Dragiša, mišljenje o ovoj pesmi, o interpretaciji? Pa, znaš šta, pred njom se otvaraju vidici da nastavi i da bude neka joj Snežana, pošto će da bude sa Snežanom Đurišić, neka joj ona bude uzor i da nastavi sa tim stilom da čuva i da neguje ovo naše iskonsko i lepo, naravno da prenosi sa osmehom, sa šarmom i kroz pesmu. Ono što sam ja primetio i što mi se sviđa kod Bojane jeste da je ona veoma skromna, da kažem, narodska devojka, bez mnogo šminke, samo ruž
i malo obrvice, znači prava Srpkinja, ono što bi svako poželio za kuću. Mi svi ono hoćemo nešto da vidimo, a za kuću tražimo baš ovako, je li tako? Pa dobro, ovaj, što kaže, devojka je naravno prirodna, to je prirodna lepota i to je nešto što je najjače. I sad šminka ništa to ne znači, ali Bojana ima dušu, ima osjećaj i za život i za druženje i za pesmu i za svaku akciju, tako da može da pošalje poruku svojoj generaciji i mladima da se ugledaju na Bojanu i na njeno ponašanje, da je, da je, da stvarno se vredi družiti sa Bojanom. Hvala vam. Se posle ovoga ne udam. Posle ovakvih riječi. Pa mora, dobro, ovaj, morat ćemo da, da vidimo tu, da napravimo selekciju od tih momaka. Da. Ne damo mi Bojanu baš tako lako, da, dok ne pobedi na nekom festivalu. Dragiša, pre nego što za kraj čujemo pesmu Nisam ja bilo ko, odnosno nije Bojana bilo ko, ima li nešto što vas nisam pitao, a da biste vi hteli da kažete, da nešto najavite, neki vaš novi projekat, to isto važi i za Bojanu? Pa znaš što, ima mnogo toga, ovdje bi trebali da, da ostanemo nekoliko dana da bi pričali i o projektima i o svemu, ali ja sam ponosan na, na mlade zato što uspevam da prenesem ovo svoje i umeće i znanje i veštinu da nastave da recituju, da pevaju i tako dalje. Evo, sve redom, sad, na primjer, ja imam, imam decu od 6 godina koji fantastično recituju, od 9 i tako dalje. Znači, svima pružam šansu da pokažu svoje umeće i da se napajaju na izvorima naše bogate i kulturne baštine. U stvari, naše najveće bogatstvo jesu deca i to blago koje vi zapravo čuvate u vašoj škrinji, odnosno u knjigama. Pa da, ali, ali nije samo to dovoljno. Nije dovoljno da se, da se ta deca meni revanširaju. Oni će meni jedino da se revanširaju na taj način da oni prenesu svoje, odnosno mlađim u nasleđe. Onda su se meni odužili. Baš tako. Bojana? Pa, očekujem napredak u poslu i uspeh u karijeri. Što više lepih pesama, to je to. Ja vam želim sve najlepše. Hvala puno. Hvala vam na divnom gostovanju i puno uspeha i puno sreće, naravno srećna vam nova 2022. godina i božićni praznici, pa se Bože zdravlje vidimo naredne godine, prvom prilikom kada se vama ukaže slobodno vreme, rado ćemo vas ugostiti. Poštovani gledaci, ja sam uživao, nadam se da ste i vi. Naši dragi gosti, Dragiša Simić i Bojana Bogosavljević, ulepšali su nam današnji dan. Vidimo se nekom drugom prilikom. Živi i zdravi bili, prijatno. Primi rado, kajanje ne stiže što ga tebi dado. Ne mogu i neću da ti praštam više, srce mi i dušu laži umoriše. Lažeš me i varaš, kako možeš to? Smiri se i shvati, nisam bilo ko. Lažeš me i varaš iz dana u dan, ako ćemo tako
te više voli, ti ga mučiš jače. Igraš se sa srcem, ko skupče to mače. Što te više voli, ti ga mučiš jače. Ne mogu i neću da ti praštam više, srce mi dušu laži umoriše. Lažeš me i varaš, kako možeš to? Smiri se i shvati, nisam bilo ko. Lažeš me i varaš, iz dana u dan. Ako ćemo tako, i ja varat znam. Praštam više, srce mi dušu laži umoriše. Lažeš me i varaš, kako možeš to?